Na Staroj planini u selu Dojkinci ovoga leta biće kompletno završena rekonstrukcija stare vojne karaule o kojoj su proteklih decenija brinuli planinari planinarskog kluba Vidlić iz Pirota. Zahvaljujući sredstvima iz programa prekogranične saradnje Srbije i Bugarske, Pirot i Stara planina dobit će najopremljeniji planinarski dom u Srbiji koji će služiti kao sportsko-turistički centar namenjen sportistima, rekreativcima, ljubiteljima prirode i školarcima, kao kamp za izvođenje rekreativne nastave. Kako kaže Bratislav Zlatkov, direktor turističke organizacije Pirot, svaki novi smešteni kapaciteti dosta će značiti razvoju turizma u ovim krajevima. U toku je izvođenje radova, izrada nameštaja. Tokom naredne nedelje će biti montirana kompletna profesionalna kuhinja koja je planirana u našem budžetu za ovu godinu, naravno i ostali delovi koji dolaze. Radit ćemo malo i na uređenju prostora ispred, ali čekamo projekat, odnosno odluku da li će projekat kompletnog uređenja sa otvorenom binom, sa terenima sa kojima je konkurisala opština Pirot, odnosno Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, da li će biti podržana na fondovima prekogranične saradnje, da znamo kako da uskladimo i naše aktivnosti. Interesovanje već postoji, kako kaže Zlatkov, prvenstveno udruženja i fakulteta. Već imamo interesovanja udruženja Josip Pančić, Rudarskog geološkog fakulteta, prirodno-matematičkog, raznih izviđača, planinara i sl. I mislim da će odlično funkcionisati, a nalazi se na odličnoj lokaciji u Parku prirode Stara planina. Vrednost realizacije projekta za pirotsku stranu je bio 209.000 evra, a renoviranje karaule završeno je u decembru prošle godine.